u emisijama dobar primer, ponekad vidite poneke naše mlade sugrađane koje ste imali prilike da vidite ranije u emisijama koje smo ste imali predno tri ili četiri godine i oni sada imaju šta da kažu, interesantni su i pratimo kako su se razvijale njegove, njihove karijere, a tu bude interesantni stvari u privatnom životu. Danas sa nama posle tri i pol godine Gordana Milanović. Mi smo kod tebe, ne mogu kažem dobrodošla, ali drago nam je što si nas primila ovde u svojoj, možemo kažemo, devojačkoj sobi. Da. Kada smo razgovarali pre tri i pol godine, ti si pripremao master, bila si istoričarka umetnosti tada i to najbolji student u svojoj generaciji i dobila si nagradu, išla u Pariz, iskoristila to i za master rad koliko se sreće. Yes, yes, da, da. I kako se to dalje odvijalo? Pa, eto, ovo sad kad kažete zvuči kao da je bilo pre mnogo više godina, ali ovaj, nekako dalje su se prosto kotkice slagale jedna na drugu i a, nakon završenih master studija za a, taj master rad a, dobila sam i nagradu Narodnog muzeja za najbolji master rad odbranjen u 2015. A, godini. Tako da upravo negde ta nagrada meni zaista a, značila da svoj master master rad ne zasnivam samo na a, literaturi, pošto je tema bila a, evropski kontekst i umetnost a, na dvoru Filipa Dobrog, odnosno kako se a, umetnost negde iskorišćava u, svog, u svrhu prikazivanja vladarskih ideologija. I upravo ta nagrada mi je omogućila da mogu da a, napravim i jedan manji a, terenski, odnosno istraživački rad i da time upotpunim a, svoj, a, svoju master tezu. I a, nakon toga odlučila sam da upišem još jedan master i da negde dalje prosto nastavim sa skupljanjem novih informacija, novih znanja koji će mi prosto pomoći u daljoj karijeri. Uh, tako da sam odlučila uh, da upišem master više praktičnog tipa uh, i to je bio master na UNESCO-voj katedri za kulturnu politiku i management. A kako se dolazi do te UNESCO-ve katedre? Uh, to je UNESCO... ipak podrazumeva neki uh, konkurs ili? Uh, pa Da, postoji klasičan konkurs, prijemni ispit koji morate položiti da biste prosto bili primljeni na, kao student na master. Uh, ali u stvari to je jedan program koji je uh, razvijen pri Univerzitetu umetnosti u Beogradu i Univerzitetu Lumière Lyon 2 u Francuskoj. Tako da je to dual, dualan program i zaista je jako kvalitetan, jer su i internacionalni studenti i internacionalni predavači. Predavanja su se odvijala na engleskom jeziku i u Beogradu, ali su zaista eto, u mojoj tada generaciji bili kolege, pa mogu reći, ono, slobodno sa svih krajeva skoro sveta. Nas 25 uglavnom bude godišnje odabranih studenta, tako da je to jedna super prilika da se stekne i praktično iskustvo, ali prosto da da se uh, upoznamo sa načinom kako kulturna scena iz različitih oblasti kulture od filma, pozorišta, uh, istorije umetnosti uh, i, da, i različitih drugih umetničkih disciplina prosto funkcioniše u različitim krajevima sveta. Dobro, teza tvoja je bila, odnosno master tema. Na tom drugom masteru tom drugom. bavila sam se načinom na koji kulturno nasledđe u stvari može da utiče na kreiranje kulturnog identiteta neke zajednice no. a to sam istraživala na primeru sela Golubinci i upravo na primeru etno-eko muzeja odnosno projekta koji je gospođa Jovanka Sečanski pre skoro eto, više od 15 godina pokrenula i ovaj, razvila i u stvari sam taj fenomen fenomen ekomuzeologije koji je ovde kod nas, pa i dan danas, još uvek nedovoljno poznat i nedovoljno shvaćen. Istraživala sam eto, taj kontekst kako kulturno nasledđe utiče na kreiranje identiteta lokalne zajednice kroz upotrebu u stvari tih koncepata ekomuzeologije. I do čega si došla? Do kakvog zaključka? Kako utiče? pa, <laughs> Ako može se svede <laughs> u takvom mislimu? Negde ukratko, u stvari, ekomuzeologija, to odmah da negde na početku kažem nema veze samo S sa ekologijom, zato što ne, ne, ne. da, to mnogi ovaj odmah mešaju Uh, nego je taj pojam u stvari eko potekao od grčke reči oikos, oikos koja u stvari označava negde kuću i domi i neko sveobuhvatno stanište uh, gde uh, čovek boravi. Uh, tako da ne, takav muzej u stvari uh, nije muzej koji ima zidove konkretno, koji je negde ograničen uh, zidovima, već upravo podrazumeva uh, čitavo kulturno nasledđe jednog mesta i sad nasledđe koji jeste materijalno u smislu spomenika kulture koje Koje možemo videti u smislu različitih ar artefakata prošlosti koji su nam danas vredni da ih čuvamo ali sa druge strane tu je i prirodno nasledje, tu je negde uh, ono što zajednica čuva u svom kolektivnom sećanju kao što su različite priče različita sećanja koja predstavljuju neki deo nematerijalnog kulturnog nasledja zatim gastronomija, običaj i, i slično uh, i prosto takva vrsta muzeja negde za nasledđe posmatra na ta jedan sveobuhavatan način i ono što je važno, pokušava da izgradi odnos između nasledđa i zajednica, odnosno ljudi koji to nasledđe koriste, koji ga neguju i čuvaju. Znači nije klasičan tip muzeja koji uh, prosto u fokusu ima muzejski predmet, već uh, zaista pokušava da stvori vezu između onoga što je nasledđe i onoga ko to nasledđe uh, čuva i baštini. I e, uh, zaista jesu jedan odličan primer kako bi to moglo da funkcioniše i, i u praksi. Nažalost, tu je sad dosta stvari nekih nerešenih zbog kojih je taj ovaj, projekat zastao na nekoj mrtvoj tački, ali e, se kroz istraživanje pokazalo da na primjer ono što jeste zanimljivo u glubincima jeste da u selu žive i različite nacionalnosti. Na primjer u nekoj anketi koju sam ja sprovodila u toku istraživanja, se lepo pokazalo da neki običaji koji su na primjer tipični za jednu vrstu e, narodnosti su u selu prihvaćeni od svih članova, da tako kažem, da. zajednice. Da, i onda je to lep primer kako u stvari kulturno nasledđe može da povezuje ljude i da negde različite neke barijere se upravo kroz komunikaciju putem kulturnog nasledđa i različitih kulturnih običaja i praksi može prevazići. Tako da tu zaista je bilo veoma inspirativno sve to istraživati i baviti se tom temom i ovaj, negde tu moja želja da i dalje ovaj, nastavim i volila bih kad bih prosto eto, videla da, da od tog muzeja zaista i u praksi. Ima još nešto interesantno, to je kad katedri koju si pomenula, katedra UNESCO povezuje umetnost, odnosno kulturu, nemala sam umetnost, kulturu i management. Jeste, da. Kako ti izgleda ta veza i, mislim, radiš u toj vezi? Mislim, primoranas ili ti to nekako odgovara, prosto da si sama svoj menadžer u projektima koje radiš? Pa, mislim da danas, da bi se na neki način opstalo u svetu kulture, morate posjedovati i neke menadžarske sposobnosti. I da više to nije toliko razdvojeno kao što je možda bilo nekad. I meni je taj master jako puno značio da počnem da razmišljam na drugačiji način. Jer osnovne studije na istoriji umetnosti i master na istoriji umetnosti je nekako za mene bio svet za sebe i tek kada sam kročila, da tako kažem, u realan svet, u svet prakse, da zaista krenem da radim u svojoj struci, shvatila sam da mi nedostaju neke praktične sposobnosti uh, i veštine da bi prosto mogla da se da se dalje razvijem i da što kvalitetnije obavljam. Da to kažeš to misliš na menedžerske veštine, pa, verovatno. Da, jer smatram da prosto uh, neke stvari koje uh, je zahtevao muzejski rad uh, rad u muzeju ranije i prethodnih uh, godina su se sada dosta promenila jer nekako sa promenom u društvenom sistemu menja se i uloga muzeja i danas su muzeji, odnosno treba da budu i ka tome uh, težimo mnogo otvoreniji, mnogo participativniji i prosto treba da se bave nekim aktuelnim uh, pitanjima kroz uh, nasledđe koje koje baštine. I za to jesu potrebne menadžerske sposobnosti da bi se to uradilo kako treba. Znači, nije dovoljno da poznajete samo vašu zbirku i da budete odličan istraživač. Naravno, da je to podbroj jedan to i da je da to neophodno. se kao podrazumeva, da. Ali prosto muzejski rad podrazumeva i neke druge vrste sposobnosti i čak i sad i zanimanja koja ne morate vi više više biti samo kustos da biste radili u muzeju već se danas u muzeju zapošljavaju pedagozi i dizajneri uh, i interpretatori tog nasleđa tako da je prosto negde neophodno raditi na svom usavršavanju i negde pronaći prosto onu nišu koja vas tu najviše interesuje i ispunjava. Tako da je meni taj master zaista, zaista puno u svemu tome pomogao da negde ovaj, shvatim kako određene stvari mogu praktično da primenim i upravo kada sam njega završila sa svojom koleginicom Dušankom Gojić osnovali smo Centar za istraživanje promociju, i promociju kulturnog nasledđa Heritag jer smo prosto imale želju da u tom momentu nismo imale stalan posao obe ali smo jednostavno želili da nekako se bavimo onim što volimo i onim što nas interesuje i da probamo same jednostavno da kroz različite projekte ipak nešto, ipak nešto ostvarimo. Jedan od vaših projekata je čini mi se ono virtualni muzej Stare imam, Pazove da. koji smo imali priliku da vidimo prezentaciju ovde kod nas u biblioteci. Da, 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 da. I lepo ste vi to uradile, ovako gledano lajički, bilo je to dosta i publike mm -hmm. i taj menadžerski deo ste uradile čini mi se sasvim dobro, a ono je stručni Da ne, pričamo, a to je bio jedan projekat do koga ste došle vas dve. Da, to smo znači preko organizacije, kada smo osnovali organizaciju onda smo počele da pišemo projekte, sa projektima konkurisali na različite uh, konkurse i konkretno za taj projekat Virtualni uh, muzej zajednice opština Stara Pazova dobili smo uh, sredstvo od Erste banke, i kasnije smo podržani i od strane opština Stara Pazova, tako da smo prosto negde imali želju da prikažemo na jednom mestu, pošto u našoj opštini ne postoji pravi muzej, da prikažemo ono što ona poseduje od kulturnog bogatstva, kako u tom materijalnom smislu, tako i u nematerijalnom. I negde smo želeli da prikažemo kulturno nasledđe naše na lokalu, od spomenika kulture, arhitektonskih objekata do upravo recepata različitih običaja, etnografskih predmeta i sl. Vi ste to nastavili da uključite i sugrađane, čini mi se? Pa, Ta upravo reč zajednica nam je negde potekla upravo te inspiracije sa ekomuzejima koji se drugačije nazivaju muzeji zajednice i hteli smo da spojimo tu ideju virtualnog prostora i virtualnog muzeja koji a, nema granice, a opet zajednicu koja će se u to uključiti i koja će negde imati a, prostor da kaže svoje mišljenje šta ona smatra da je vredno da se danas sačuva. I šta je ono što negde predstavlja naše nasledđe, ogledalo naše kulturnog identiteta i slično. Tako da smo se tu jako puno trudile da u stvari ne donosimo nas dve su do tome šta smatramo da je bitno da se nađe u tom virtualnom muzeju, a šta ne. Već da uključimo što više ljudi. Tako da smo imali različite radionice sa sugrađanima, fokusirali smo se jako puno i na decu i imali smo dosta edukativnih radionica gde smo ih inače učili o tome šta je uopšte nasledđe, kako se ono doživljava i sl. A onda od njih tražili te povratne informacije da vidimo šta oni u stvari smatraju da je naše ovde lokalno nasledđe. I kako sada s tim stvari stoje? Taj projekat A, pa, je urađen? S, uh, da, i... projekat je urađen. Ove godine smo uh, nastavili da sakupljamo uh, materijal i uh, sad Upravo u decembru treba da, to jeste radimo na optimizaciji sajta, u decembru ta optimizacija treba da se završi da bi sajt bio prosto pogodan i za mobilne uređaje jer je trenutno dostupan na desktop računarima a pošto sve više i više ljudi upravo koristi mobilne telefone i tablete onda smo ove godine odlučili da upravo pažnju posvetimo tome da sajt lepo i kvalitetno izgleda i da može da se koristi i na tim uređajima događajima. I takođe u toku godine su nam sugrađeni koji su nam i do sada pomagali, slali materijal i prosto negde nam pričali priče koje oni znaju, informacije koje posaduju, su nam takođe nastavili da dostavljaju te informacije. Mi smo pisale opet neke nove članke, nove tekstove i sve to sad treba da ispakujemo i da a uh, sajt uh, ovaj mislim znači on je dostupan svima ali prosto ta nova verzija će sad u decembru izaći tako da ćemo to opet malo ispromovisati verovatno putem Facebooka, društvenih mreža, da ljudi budu upućeni. Prosto voli bi da to stalno traje, da se materijal na sajtu... I da se ažurira. Mislim. Da, to da, kontinuirano da. dopunjava, nekad više, nekad manje, zavisi prosto i od naših obaveza i uh, aktivnosti sugrađana i tako da jednostavno ta platforma nastavi da živi. Da li ste još radili na nekom projektu, na nekom drugom? A, radili smo na projektu Tragom baštine Pejačevića, koji nam je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Koleginica Dušanka, ona već dugo, dugo godine istražuje grofovsku porodicu Pejačević i oni su, da tako kažem, negde malo poznati ovde kod nas u nauci, a, a imaju razloga da budu zato što oni su, na primjer, osnivači rume, osnivači mnogih a, manjih mesta i semanja, U, u sremu i bili su veoma bitni za i kulturni i demografski razvoj, za urbanizaciju naselja i ovi, pošto oni u stvari iz Jarkovaca gde se nalazi Letnjikovac, porodice Pejačević ona je negde od svojih srednjoškolskih dana krenula sa proučavanjem ove grofoske porodice i njihovog značaja za ove naše prostore tako da smo razvila projekat koji je podrazumevao kreiranje mape Vojvodine i istražili smo koji su sve danas sačuvani objekti koji su vezani za porodicu Pejačević i onda smo to A pri... ima ih po celoj Vojvodini? Ima ih uglavnom najviše koncentrisano ne ne u Sremu, ne. da, i uh, kod Zrenjanina crkva u Toredi, u jednom malom uh, mestu je ovaj, isto njihova zadužbina, ali uglavnom u Sremu su bili najviše skoncentrisani uh, i njihova ktitorska uh, aktivnost je prosto tu i sada najviše, najviše vidljiva, uh, ali smo opet teli da prikažemo ceo taj prostor koji su oni uh, negde imali kontakt sa, sa tim i dodiri sa tim. A u stvari uh, oni su jedna od grana porodice i imala i danas u stvari ima veliki broj sačuvanih dvoraca, jedno, tri, četiri u Hrvatskoj. Tako da u Hrvatskoj mnogo, mnogo više su poznati, istraženi, obrađeni, zaostavština njihova je veća, a ovde kod nas to nije bio slučaj, tako da smo, eto, želeli tim projektom da prosto Naši da prikažemo. Naši ste prostor koji je pozivan. Yes. Da, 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 i prikažemo zašto su oni važni. I u suštini ono što je isto zanimljivo, što, pošto su ktitori nekoliko crkava na ovim prostorima. Neke od njih, na primjer crkva u Putincima, Svetog Ivana Nepomuka, oni su uh, ktitori uh, te crkve. Uh, mnogi ljudi koji čak i žive u Putincima zbog stanja u kojem se crkva nalazi nisu nikada kročili unutra. Crkva je zaista božanstvena i, i prelepa. I onda smo uradili od, uh, za par objekata i 360 virtualne ture, tako da ljudi preko sajta mogu da pristupe i vide unutrašnjost tih zdanja, pa bar malo da se upoznaju sa lepotom koju ona posjeduju. Kada smo razgovarali pre te tri i pol godine, razgovarali smo u spomen zbijaci Pavla Beljanskog u Novom Sadu u divnom prostoru. Yes. Bilo se odličan domaćin, provjela si nas kroz celu spomen zbirku i bilo je zaista lepo i čujem da si se ponovo tamo vratila. Tada si bila u nekom oranžovanu nedugoročnom. Pa da, nekih, u stvari, bila sam tamo na stažiranju, da bi, bila sam godinu dana da bih stekla uslov da polažem taj državni ispit za kustosa i nakon toga sam ostala još nekih šest meseci. Dobro, i sada si ponovo tamo. Da, sada sam eto od skoro, od jula meseca ponovo tamo, angažovana kao kustas. Dobro i uh, dopada ti se radi šta. <laughs> da, to je zaista ovaj, jedan jako lep muzej, uh, jako lepo funkcionišu i rade, i pre svega imaju veoma vrednu kolekciju. Uh, ja to kao volim da kažem, mala kolekcija umetničkih uh, dela koja predstavljaju zaista prava remeg dela srpske likovne umetnosti prve polovine 20. veka, tako da je prosto sa tim fondom uvek inspirativno raditi, uvek ima materijala za neke, za neke nove ideje, a samo funkcionisanje muzeja tako da se ovaj, zaista trude da uvek budu inovativni i dinamični, da se stalno nešto dešava. Ono što se pominjala kao savremeni pristup jeste, muzejskom radu. Trude se če. i teže, ja. da, ka tome. A, tako da je prosto jako inspirativno i lepo raditi u jednoj takvoj instituciji. I, I sa kolektivom koji ne? razmišlja na, na takav način. Iako bi bila prilika da tu ostaneš, bi ostala? Pa ovo, ostala bih rado. Volela bih da mogu sebe negde da vidim tamo u narodnih par godina, sad do dugoročinije, ko zna šta život donosi, ali volala bih da ostanem tamo, da. U oblasti tvoje nauke, tako da kažemo, odnosno istorije umetnosti, kako ti se čini, šta te tu zanima, mimo ovih projekata koji su uglavnom vezani za ove zavičajne prostore, mm -hmm. tako da kažemo, i da li nešto te posebno intrigira kao tema? pa u suštini ja sam dosta uh, lutala i negde sebe tražila u određenoj temi uh, i oblasti da tako kažem istorije umetnosti uh, jer me interesovao period pa slobodno mogu reći od, od uh, srednjeg veka, određeni segmenti, zatim renesanse, pa onda malo rupa i onda ova moderna umetnost ali prve polovine 20. veka. Tako da negde od kad sam krenula i da radim u spomen zbirci Pavla Biljanskog prvi put, uh, sam negde kristalisala prosto taj deo koji me najviše, najviše interesuje i to je negde začetak uh, moderne umetnosti uh, u Srbiji i njen razvoj negde do uh, Prvog svetskog rata, prosto taj uh, period mi je nekako najinspirativniji. Za taj period se vezuju koji autori? Pa na primjer od uh, negde samog početka uh, gde se ističe Nadežda Petrović kao jedna od začetnica srpske moderne umetnosti Koste Miličević, Milan Milovanović pa do Save Šumanovića Petra Dobrovića Milana Konjovića i sličnih velikih imena naše uh, nacionalne istorije umetnosti Petra Lubarde mislim zaista ovaj uh, tu ima puno imena koje, koje vremena redi uh, pomenuti, a čije negde umetnost meni veoma inspirativna za za istraživanje. Euh s druge strane euh upravo taj negde odnos između kulturnog nasledđa i zajednice je nešto što me možda i još više interesuje od, od toga, jer smatram da je to zaista, zaista bitno da bi se kulturno nasledđe danas čuvalo na pravi način. Da nije dovoljno da postoji institucionalna zaštita od strane stručnjaka koji se za to školuju i obrazuju, već da mi moramo imati edukovanu zajednicu koja svoje nasledđe ceni i poštuje da bi se ono zaista, zaista sačuvalo. Tako da mislim da je a, veoma bitno da postoje ljudi koji se bave tim segmentom. Pa to ti je onda da, u izvesnom smislu misionarska uloga. Pa na neki način, <laughs> na neki način, da. Jer sve projekte koje smo razvijali kroz uh, hereteg centar su u stvari baš uh, zbog toga i bili usmereni na negde odnos uh, ljudi, od, određene grupe ljudi prema, prema kulturnom nasledđu, koji negde žive s tim nasledđem, koji su okruženi tim nasledđem. Uh, tako da, na primjer, radili smo još i projekat reanimaciju spomenika koji je obuhvatao tri sremska sela, Putince, Jarkovce i Golubince. I tu smo radili sa decom od februara pa do jula ove godine i kroz različite interaktivne radionice smo ih u stvari učili o nasledju i onda su deca birala negde spomenik kulture koji ih najviše inspiriše pa smo u Putincima u crkvi priređivali izložbu o istorijatu crkve, sve naravno uz pomoć i žovanje dece. U Jarkovcima takođe smo imali veoma lepu i posvećenu izložbu o porodici Pejačević i istorijatu Letnjikovca, a u Golubincima smo prosto bili malo inspirativni i kreativni i napravili smo pozorišnu predstavu uh, inspirisanu negde istorijskim likovima koji se vezuju za dvorac šlos u koji su deca glumela i to je stvarno negde kroz igru i kroz uh, neke interaktivne zadatke deca tada najbolje u stvari uče i usvajaju neke stvari. I snalaziš se u toj komunikaciji sa decom? Da, da, sa njima najviše. Nekako, ovaj, oni pogotovo taj osnovno školski uzrast oni su nam ovaj do sada iz nekog našeg iskustva bili najlakši za za saradnju jer su prosto veoma znatiželjni i ako im se priđe na neki kreativan način oni jako lepo odgovaraju na to dok ovi ovaj, radili smo i sa srednjoškolcima oni su malo manje zainteresovani ali takođe umeju jako lepo da sarađuju ovaj kada kada im se opet priđe na neki način koji odgovara njima Dobro, Novi Sad ti je interesantan grad, ne samo zbog, spomnim, zbirke Pala Beljanskoj koje radiš, nego Ajde. inače. <laughs> Novi Sad i inače, ovaj, zbog drugih muzeja koji takođe ovaj, u Novom Sadu jako lepo uh, funkcionišu i Novi Sad je meni zbog toga i nekako vrlo poseban grad, uh, jer stvarno ima veoma kvalitetne muzeje sa kvalitetnim uh, programima, aktivnostima, dešavanjima, a i nekako grad po meri čoveka, odnosno onoga što meni odgovara. Ove, ima dosta nekih kulturnih zbivanja, aktivnosti i mjesta gde možeš da odeš, da se prošetaš, da budeš u prirodi, a opet ove, nije ogroman grad gde ima puno gužve. Tako da je meni, po nekim mojim kriterijima, zaista idealan za život. Onda živiš u gradu ko, koji voliš. Da, to da. definitivno. I nešto još privatno oko toga? Pa, tu živim sa dečkom, uskoro Dobro. planiramo da se venčamo. Ako ostanemo da živimo u Srbiji, to će vjerojatno biti novi sad, pošto nam zaista uh, odgovara i meni i njemu, nekim našim ovaj, temperamentu i potrebama. Tako da, vidjet ćemo. Dobro, sad za kraj ovog razgovora, kako se ove ovaj emisije obično završavaju, sa Sa mojim sagovnicima koji jesu uspešni u onome što rade i uglavnom su i kreativni i tako dalje, kako biste vi, odnosno kako bi ti preporučila nekome ko se zanima nečem u životu, ne mora biti istorija umetnosti, šta god je, kako da istraju tome i šta mu je neki put do uspeha? Pa, pre svega mislim da je važno da čovjek jako jako voli ono što radi i da bude spreman da određene stvari žrtvuje zarad toga što voli, i da bude uporan. To je, to je najbitnije jer ne ide nekad ona sve po planu i onako kao, kako smo planirali i da to ne treba da nas obeshrabri i da tada stanemo i da ne nastavimo dalje, već samo da pomislimo da to trenutno i da ako zaista nešto želimo i da ako zaista verujemo u ono što radimo, nađi ćemo način i da to ostvarimo. A da nekako uvek treba da razmišljamo da to bude što kvalitetnije i da i u stvari da znamo zašto neke stvari radimo i onda ako prosto znamo zbog čega nam je to važno i zbog čega nam je stalo da nešto ispunimo naći se i i način